Pa ja sam tako rekla svima. Nisi se, nisi šutala, nisi rekla, nisi rekla. Nemoj, a on je rekao, Milice, a on je rekao da sam, Milice, ja sam rekao nije tačno da si skinao bubicu namerno. On je rekao, ti si rekla da će ona dalač kolač. Nisam rekla da je dao nje, da je od nje čokolade. Tebe boli kurac, si samo uradila njoj usko neće. Pa šta mene boli kurac, Mićo? Jel vidiš koliko me boli kurac? Ja volim da njoj jebom mati, tebi ne. Ispada ona ološ, ne više. Ispravo, zato što se ona... Ispada mu ove ološ jer je misla da igramo reality. No, šta, s kim da se znači? Pa dobro, igrate reality. Ne sviđa joj se Bilal, ali da igrate reality, igrate. Pravite neke zavrzlame. Dobro, to da, to je legitim. Pa to i kaže. Igram reality, šprda se sa Majom. Pa to sam ja pokušao da kažem. Onda kažeš da igra reality, da radiš na kvarno, Maja, on se pravi, ili idješ poti Maja, ili varaš dječka, treće ne postoji. Da, bolje kaži igram reality, brate, i zajebavam se i to imam pravo da radim. Okej, u tom smislu da igramo reality, ali ne u smislu da se njoj ne sviđa, što nabacuju. Pa ne, ali Milice, morate onda da ovu priču izgurete do kraja. Igraće sa neki reality, upravo ko nju, najstrašnije vrijeđa i sve tiško radi, šta je to? To je legitimno i šta me briga, da, igram reality, dosadno mi je i ti, naučila sam se i smešni ste, ne, nego sam mislila, znaš kako sam ja mislila? Da je rekao, vidiš, on me vređa toliko i tako se ponaša, da je da ga nekako, bolje da budem dobra s njim nego da nastavi da me vređa. Ali to je tvoja greška, Aleksandra. Ti ovdje pokušavaš da šuruješ sa ljudima, vidjet ćeš, ja sam pustila sad mnoge ovdje stvari. Sami će da, znači sami ćete jedni druge da u nekom trenutku, da će neko da se okrene protiv tebe i onda da, znači ne možeš da šuruješ sa svakim. Da bi imala leđe, da bi kupovala mir, ti si jaka, možeš ovo sama, imaš drugaricu. Znači, sve ovo što se dešava, tek će ta kula od karata da se raspada. Znači, vodi računa o izborima. Trebalo? Znači, jezero... Ja sam rekao da će...